odrastao tako kako jesam. Dobio sam neke druge prilike, neke druge šanse i iskorištavam ih. Ne? Nema oca, nema mog druga, nema krave. Tako da je to bilo jako teško. To je kao da, ne znam, ono iz... Ne mogu naći neko poređenje. Zaista je bilo teško, ali nekako kad sam nakon nekog izvjesnog vremena shvatio koliko je u biti to dobro za nas i za našu sudbinu i koliko mi samo...